Velika je cena nakon što je veliki šef odlučio da kazni Dejana Dragojevića zbog haosa koji je napravio. Na red je došao Nikola Grujić Gruja, koji je doživeo pomračenje zbog histerisanja Milane Šarac. Nikola Grujić Gruja i Mima Šarac posvađali su se danas zbog Miminog histerisanja i plakanja, a kako Gruja tvrdi, ona to radi namerno da bi njega iznervirala. On je počeo da šeta po imanju kako bi se smirio, dok ga je ona pratila u stopu, a onda je počelo vređanje. "Nemoj da mi histerišeš", rekao je Gruja. "Hajde, neću više. Ceo dan me mrškaš", rekla je Mima. "Hajde mrš. To tako budi nervozna kod kuće. Ja sam te lepo zamolio da to ne radiš, pucam. Kod mene je gotovo, mršu pi asterisk ku materinu. Pomeri se od mene odmah", vikao je Gruja. "Ako ne dođeš za 5 minuta, ja ću se vratiti po tebe", jasna je bila Mima. S obzirom da je Gruja bio jako agresivan, očekuje se paprena kazna velikog šefa.